Da sam pričamo. Pričali smo o tome kako Kini nije bilo svejedno kad sam ja rekao da se promenila posljednjih dana, jer to drugi mogu da protumače da ona voli slobu, kao što je to ona prokomentarisala, i da je nije bilo svejedno kad sam ja rekao da je pokazala neku emociju. I ona je rekla, Luna je tada rekla, ja sam sigurno da ona voli slobu. Ja sam rekao da to ja ne mislim, ne delim mišljenje, i sloba se složio sa mnom. A Luna je rekla, dole, da li ste čuli, lepo se čulo da je ona žensko i da ona vidi to, a mi ništa to mislim nije zanimljivo. I rekao sam, prvo sam pričao o paparacima, kad si došao u klub sa drugaricom, pričali smo kako je napolju kad izađeš, kako to sad... Kako se bruji. Tako, kako se bruji, rekao, bilo i pre ovoga, rekao, evo Kija ulaze u klub i svi su fotografiju snikli bez drugaricu s kim već. I onda je ona rekla, pa naravno da to njoj prija, sam rekao što je stvarno prija svakome. Tako, ona je u svim medijima napolju, nedeljem u tom ljudima, i to je to. Ništa, Ruža, ima mnogo bolji tračeva, ne znam kako to naći. Pa dobro, polako, tek smo počeli. Pa ništa, ja sam prokomentarisala svoje mišljenje, to je moje mišljenje, imam pravo da misli što ja hoću. Čak i Sloba, čak i Sloba... Ne, i oni imaju inako svoje mišljenje da moje mišljenje nije tačno, ali imam svoje mišljenje. I jednostavno, to je neko moje viđenje. Ja mislim, ništa loše, naravno, što se tiče toga. Pa ne, ne mislim da apsolutno, to je moje mišljenje. Ja sam rekao da onom njemu vidi samo zaštitu ovdje, u kući i to je. Dobro, ja mislim da ga voli. Pa ne, ono, kao da se osjeća slobodnije. Puno otpunosti iz prošlog razloga što sam ja mnogo puta, još odavno, i to sam rekla, komentarila sam to kada su sedeli ovako, još dok je Kija ovdje sedela, ja sam mnogo puta ovako videla taj njihov pogled kada im se susretne, s obzirom da imam iskustva po dijagonali kako god ovdje je sedela, i videla sam tu neku iskru i zaista meni to ne može da promakne. Ja bih ipak rekla da se oni i dalje vole. Vreme će naravno pokazati, vreme je najbolje pokazati. Oni se vole, i ja mislim se vole, ali neki drugi... Ne, ja mislim da... Ne, ja mislim da bi ona bila sa njim. Ja samo mislim da je još uvek tu... Normalno. Zašto ti je slobo krivo? Ja mogu da završim? Što ti slobo nešto krivo? Pa rekao si nešto, rekao si nešto. Rekao sam da pustiš ajte da zavljaš. Rekao sam, da. Ja imam pravo da kažem. I ne možeš da ti zabraniti. Dobro. To je ono što ja primećam, što sam ja zapraša. Dobro. Znači, ja sam rekla da je moje mišljenje da ona njega i dalje voli, jer sam to, eto, primijetila, to je moje. Znači, ja ne kažem da sam ja u pravu. Da u posljednje vrijeme kad priča o njemu i tako te neke uspomene, da joj nije svejedno što je normalno, mene isto ne bi bilo svejedno. Niti bi ja mogla da prestanem da volim nekoga preko noći. Tako da, ne mislim da je to bilo što loše, ne kažem da bi bila sa njim opet, ali da je u dubini duše negdje nedostaje i da kad se sjeti ti neke stvari da joj nije sve jedno. Ajde, Luna, ćuri da čujemo što imaju njih dve na kaži. Da. I to je to. Ništa nismo ružno rekli. To je to. Da, ja sam rekla da... Ovo je nešto što... Mene je Milan pitao da li mislim da... Ne možeš da pričam, ne možeš. Ne, hoće nije da pričaju ili će... Ne vas čujemo do kraja. Ćemo zajedno, to znaš. Mene je Milan pitao da li mislim da je Andrija stvarno, s Kristinom sam rekla da mislim, da je dečko i pokazao i poslao je medveda i tuje i smatram da ta veza stvarno za mene postoji, drago mi je naravno, ali sam isto rekla tako da vidim po njoj, u posljednje vreme nisam tako mislila kad je ušao, sad mislim da u posljednje vreme kada pričam njemu da joj nije sve jedno i to je moje mišljenje. I ne može da promeni niko, ni on, ni niko, to je moje mišljenje. Ali to ima veze s tim što ne zna i šta se dešava. Ok, izmišljeno. I sa njenom vezom koji ima napolju. Neću mi su mene, to ne zanima, neću da pričam nešto o tome. Mi tačno znamo, on uopšte postoji. I to je to, ne znam, će Kija da prokomentariš. Kristina, ili imaš ti nešto da kažeš? Možda da dodaš nešto. Da daš komentar prosto na... Pa... Nemam komentar, nešto da kažem. Jadan je ovaj svet neko ko je ljubavnica mog muža, komentariše mene, tako da... Što tiče mi moja ljubavnica. A šta sam ja rekla lošo za tebe? Ajde, evo se razpravo. Ne možeš da komentarišeš tako da govoriš olako, da ja volim njega, tako nešto. A što ti ne možeš da komentarišeš?
komentarišu, ja tebe ne mogu. Ne, ne možeš tako nešto da komentarišu, zato što to... Pa, zato što to... Meni je lice bilo pored mene, u tom trenutku radilo je to, on je bio i
tako je kako je. To je 5 godina, nije malo, pogotovo jer smo bili vrlo, vrlo bliski. Ja taj period smatram jednom najlepšim periodom mog života. Više je bilo lepe stvari nego ružnih i te ružne stvari nisu bile toliko ružne da bi, ne znam ja kako uticala na bilo šta. Ja to kažem, ja upravo to, ja govorim to u svoje ime. Ona govori samo 3 godine. Ja govorim za 5 godina u svoje ime. U tih 5 godina i na početku prvi dan i posljednji dan bile su i lepe i ružne stvari, to je sasvim normalno. Ja govorim, celokupnih 5 godina je bilo za mene jedan više nego predivan period u mom životu. Govorim opet u svoje ime, to koliko je njemu bilo loše, on to sam govori, tako da meni je, kako kaže, sasvim bilo korektno. Naravno da se sećam svega toga s osmehom na licu, imam potpuno pravo da se nasmejem svojim lepim trenucima sa svojim mužem i niko ne može da mi kaže ako se nasmejem da ja njega volim i ne znam ja šta. Normalno da imam naravno ogorčenje prema njemu i tako dalje. Da. Imam ogorčenje. U radionici se komentarisala da ste ti i Sloba imali odnose 5 puta dnevno. Ne. 7 puta dnevno. Nisam to ja bila. To može u prvoj. Ne, to smo pričali o divni. Ne, to smo pričali u radionici o divni smo pričali, nismo o meni. Aha. Ne, to smo pričali o divni. Divna je pričala sinoć, pa smo mi danas sam. Jedno pa neki smo pričali o divni. Ne, to nisam bila ja. Ali da se razumemo, da, imali smo i mi te periode, to je sasvim normalno. Početku. Tako da, da. Ali u svakom slučaju sećam se ti prirode s osmehom na licu i to je moje pravo i naravno ova stvar ne može da utiče na to. Ali za divno si rekla 3 puta, a za vas 7 puta, ali nema. Ne, ona je rekla, ali ne, kažem, nisam, samo sam rekla za nju, ali opet kažem, bilo je i to, naravno, u našoj vezi, nema ničeg lošeg, to je samo super stvar. Seksa su stigirala sve. Uvijek sretan kada Saša ovo komentaše za stolu, Saška kaže za to. A ne smijem da primjer, isto je to kada Milan priča u toku dana priču sa društvom, to isto komentar nečega.